Ne verujem da se ti sećaš. Dovoljno je što ja pamtim za ovaj. Onu godinu, onu hladnu zimu, veče u oči Svetog Trifuna, kad smo šetali zavenim ulicama našeg grada, tvoja promrzna kolena su me bolila više, no sve nepravde ovoga sveta. Pregršt pečenog kestenja u džepovima što smo dobili na poklon od uličnog prodavca, mog prijatelja, tu na uglu negde kod Margera, veo nam je dlanu iz srca, bila si moja snežna kraljica, sa ordenjem od Inja na reverima prekratkog tankog kaputa, a ja, tvoj odani paž, što nije znao gde da te to veče povede. U bioskopu Iskra prikazivao se poslednji tank u Parizu. Marlon Brando je ljubio Mario Schneider poslednji put u životu, a ja nisam imao dovoljno para da te uvedem u toplu salu, da vidiš ostarelog Branda i mladu Mariju, kako se vole, samo zbog nas. Pošli smo dalje, a onda je zamirisalo kuvano vino i čula se pesma Angie kao stvorena za tango, našu omiljenu igru. I mi smo ušli nekako spontano, ne brinući da li imamo dovoljno za jedno piće i ples na podijumu restorana Centra. Naručili smo kuvano vino sa cimetom zbog preklade i dugo grejali promrzle prste na glatkoj toplini kafanskih čaša. Taj miris na tamjaniku, na divlje oskoruše, neponovljiv ukus za nevce nenaviknuta, iznenađena slatko gorkom toplinom, ne umem nikako da zaboravim i zato pišem ove tužne stihove što sam izviru kroz moje sećanje. Znam, zamerit ćeš mi zbog dužine nazove pesme, ali ja nikada nisam uspeo da se priviknem na kratke forme. Kako da kroz haiku opišem grupu crnog vina sa cimetom, gde da smestim miris tamjanike i poslednji tango u našem životu. Pred naredne zime ti nisi više bila moja snežna kraljica, imala si novog paža koji se pretvorio kralja i nisu ti više bila smrznuta kolena, jer se lako privikla na toplinu njegovog auta, a ja sam ko moj idol Branko Miljković, kada je zatekao voljenu u postelji svog mentora, Davičo Oskara, pobegao u drugi grad da tamo pronađem uličnog prodavca pečenog kestenja i raspitam se da li još uvek igra poslednji tango u Parizu i tražio po kafanama ono isto kuvano crno vino sa cimetom što leči prekladu i čežnju za toga. Nisu imali grejanju rakiju, mi nudili pihtije, kupus, kiseli. Naručivo se mi plaćao celoj kafani od zakasnelih para i svakog pitao gde mi to ode toliko godina, ko li mi ukrade toliko zima i oboji moju bradu boju smrznutog Inja, pa sad ne mogu da se vratim u doba pečenog kestenja i kuvanog vina.